Upravo tako, na različite načine borimo se sa stresom, možemo uticati na svoje zdravlje kada je prevencija u pitanju posebno, ali mi razgovaramo, dakle, i o humanitarnom radu i, dakle, videli ste i čuli ko su naše današnje gošće, pa ćemo skrenuti pažnju na neke podatke koje čini mi se da ne znamo dovoljno, a pogotovo ih ne poštujemo. Pre svega, dakle, dobrodošle, Sanda Savić, članica upravnog odbora Hemofarm fondacije i Bilja Krstić, muzički umetnik sa mnom u studiju Emisije za Beograd. Hvala na pozivu, dobar dan. Evo, dakle, prošle nedelje nekako, dakle, obojili ste u crveno Beograd, možemo da kažemo, ako već pričamo o prestonici. Ja bih voljela, Sanda, da vas zapravo, dakle, da vas pitam da nas uvedete u čitavu priču. Ovo nije prvi put da se ovakva vrsta akcije sprovodi u našem gradu. Ne, nije. Ovo je drugu godinu za redom. Hemofarm fondacija u saradnji sa agencijom Klik na Fashion Weeku organizuju humanitarnu reviju. Radi se o dozvoli koju mi imamo, međunarodne kampanje Oboji u crvenom. To je kampanja koja godinama traje na Njujorškom Fashion Weeku i ona je upravo organizovana da upozori na bolesti kardiovaskularnog sistema. Dakle, prevencija u borbi protiv tih bolesti je nešto što je ključno i što je glavna poruka svih tih revija. Mi smo počeli prošle godine, veoma uspešno, evo, tradicionalno drugu godinu za redom smo to organizovali i odziv i kreatora i ovih prekrasnih divnih dama kao što je Bilja je zaista fantastičan, tako da svi mi zajedno negde pokušavamo da šaljemo tu poruku o boju crvenom svi srcem, kako mi to kažemo. Crvena je boja, znamo, ljubavi, ali i boja upozorenja. U prirodi postoji kao takva, pripazi se kada je crveno, ona nas podsjeća na to da su bolesti srca zapravo glavni ubica opšte populacije, a sve više i više žena. Dakle, podatak... A nekako se to nekako prolazi pored te činjenice? Prolazimo i ne znamo. Dakle, svi smo mi nekako živimo u pogrešnom uverenju da je kancer glavni ubica žena, naročito raka dojke. To nije tako. Zahvaljujući tome što su žene umeđu vremenu naučile da idu na preventivne preglede, hvala Bogu, to bi trebalo da uradimo i sa našim srcem, zato što svaku treću ženu u Srbiji zapravo ubije srce. Njeno srce se ugasi zbog toga što ne vodimo računa. Postoje mnogi faktori rizika, postoje neki na koje ne možemo da utičemo, kao što je genetika, kao što su godine. Ali možemo da utičemo ishranom, šetanjem, ako ne bar jačom nekom fizičkom aktivnosti. I naša poruka, slušajte što vam vaše srce kaže, kada prepoznate neke od simptoma, nešto što je neobično, nešto što vam se do sada nije dešavalo, to mogu da budu i neke male stvari, pre premor, nesanica, preterano znojenje i naravno kontrolišite svoj krvni pritisak. Odmah idite kod svog lekara, kod kardiologa i krenite da vodite računa o svom srcu. To su neke elementarne stvari koje bi trebalo da uradimo za sebe. Da, kada kažemo da vodimo računa o svom srcu, Biljo, nemali broj puta ste se odazvali humanitarnim pozivima, a dakle ovom prilikom negde iskrenuli pažnju da vrlo vodite računa o svom zdravlju. Dakle, i negde dali primjer, i to jeste poenta ovakvih pojavljivanja javnih ličnosti, da daju svoj primjer kako žive život, jel? Pa ste vi rekli da se trudite da zdravo živite. Apsolutno. Mislim, ja već dugi niz godina kao nešto vodim baš računa o svom zdravlju, hranim se drugačije u odnosu na neke moje koleginice koje i dalje drže tu neku liniju, ma ne, meni se to neće desiti, šta, kako su moje bake jele, hranile se i prosto one drže taj neki svoj put. Ja sam ipak se odlučila, pre svega zahvaljujući moje dobroj drugarici Sneški Andralić koja je otišla u makrobiotičare u ono vrijeme kad se malo i znalo za makrobiotiku. Ja sam čak išla u makrobiotičku školu, završila sam i to. Ali sam negde napravila svoju kuhinju, da kažem, i prilagodila ipak podneblju ovom gde živim, sve ono što je meni važno i nešto što mi prija. Ipak kada se osluškuje organizam, najbolje se prepozna šta je to što vam odgovara da unosite u svoj organizam i koliko je potrebno, ne znam, i vitamina i minerala i svega, mislim, koliko je važno zaista povrće unositi. Ja sam pobornik toga da se dosta žitarice koriste, prosom je broj jedan i u svim mogućim
varijantama ga koristim i tako. Ali uz to, od skoro sam počela i eto, kao imam tu neku fizičku aktivnost i shvatila sam koliko to je jako važno. Zaista drugačiji se čovek osjeća ujutru kada, recimo, obavi, ja volim to pre podne, da obavim, obično idem na te vežbe, imam trenera i tako, mislim. Da, i to jeste pravi primer, dakle, kada podržite akciju koju na neki način i živite. U jednoj od izjava ste rekli da zapravo vi, a dakle to se odnosi nekako ovaj kao pitanje i na vas, Sanda, da treba da čuvamo svoje srce, jel? Ne samo da ga čuvamo ishranom i fizičkim aktivnostima, već da ga čuvamo i lepim nekim mislima. Mislima, tako je. Ja sam čak u šali u jednom intervju i rekla, ne dajmo srcu da pati, nego da ga radujemo i u stvari upravo da ga hranimo tim nekim lepim mislima, to je mnogo važno. Moramo da ga čuvamo da bismo mogli da izdržimo ovaj život. Da. Sanda, vi ste takođe ovu reviju započeli rečima i onako jednom, kako da kažem, interesantnom vežbom, eksperimentom da ljudi zatvore oči i da zamisle šta bi se desilo da osoba pored njih... Da je više nema. Da. Da je više nema i to je zaista tako. Statistika to kaže. 50% ljudi umire zbog bolesti srca. I to srce, kao što kaže Bilja, moramo da osluškujemo, moramo da vodimo računa o njemu. Volimo sebe, volimo život, to je negde odgovornost prema samom sebi, onda i prema drugima. Jer ako hoćeš neke promjene da uradiš u životu, onda prvo moraš da menjaš sebe. To je zaista nešto za tebe. A te promjene su prijatne. Mislim, što znači uvođenje neke fizičke aktivnosti. To je jedan od glavnih razloga zašto kod nas žene toliko mnogo stradaju i muškarci od bolesti kardiovaskularnog sistema. Vrlo smo neaktivni fizički i dalje, i naša deca, i onda svi mi kasnije. Žene po izlasku iz menopauze su mnogo više u rizičnoj grupi i u tom trenutku bi trebalo, ako i nisu do tada, da uključe neke vežbe, ako su imale vežbe, moraju na neki način mali da ih pojačaju. To je nešto što zaista prije. Ne kaže se, od uvek znamo u zdravom telu zdrav duh i sasvim drugačije izgleda dan ako počneš sa nekom prijatnom fizičkom aktivnošću. To ne znači da sad moraš da ideš na ekstremne sportove, ne znam da se penješ u spleninu ili da trčiš ne znam koliko kilometara dnevno. To nije potrebno, ali kažem neke... Šetnje su dovoljne. Nešto što ti zaista prije. Po duši onako, dakle, i po telu, a svakako, dakle, Biljo, da poziv kojim se vi bavite i, dakle, posao koji obavljate, ljudi nekad i ne znaju da zapravo zahteva vrlo jaku fizičku spremnost. Tako je. Ja to nisam ranije nekako shvatala, činilo mi se sami tim što puno radim, trčim, idem, ne znam, ja nekoliko poslova radim, tri posla, ja obično kažem, eto, radim sa Bistrikom, tu su probe, gostovanja i tako dalje i radim sa decom u radionici Bistrik. Kad malo bolje razmislim, u stvari ja uopšte nisam, recimo, poslednjih nekih 15 godina uopšte imala neki pravi odmor i sada sam uvela to da, recimo, barem vikendom, pošto subotom radim sa decom, barem nedeljom, da nedelju nekako osmislim i da negde odem ili, ne znam, van Beograda ili da tako osmislim da mi bude lepo, da mi bude opušten dan. I to sam upravo sad pre neki dan uradila u nedelju. Ceo dan sam bila sa mojim ćerkama, sa unukom i bilo mi je mnogo lepo. Da, eto, upravo posle revije. Da, i svi smo bili oduševljeni i samom revijom i uopšte samom idejom. Zaista divno je da postoje ljudi i da postoje te neke fondacije koje hoće da ukažu pre svega na sve te neke probleme i da nas negde malo kanališu i da malo počnemo ipak da razmišljamo zaista o zdravlju. Da, da. Još da pomenemo i dakle, Hemofarm fondacija 24 godine postoji. Da, postoji 24 godine. I dakle, 1850 otprilike aktivnosti ste. Jako veliki broj aktivnosti, da. I kada kažete 1850, da. Naš je negde slogan čuvamo srce društva. Mi gledamo da budemo, to je sasvim prirodno, pošto je to fondacija jedne farmaceutske kompanije, da ona bude posvećena zdravlju ljudi, da bude partner zdravstvenog sistema Srbije. Tu je ogromna pomoć neophodna svakodnevno. Koliko god možemo, gledamo da pomognemo pre svega tu. I naša glavna kampanja i dalje je
najvažniji poziv u životu, a to je kampanja koja podiže svest o tome koliko je doniranje organa, zaveštanje organa, nešto što je izuzetno važno da bi se rešio taj problem stravično dugačkih lista naših građana koji čekaju na transplantaciju organa. Tako i u tome smo veoma aktivni i sve ove akcije koje smo započeli mi ćemo nastaviti. Nije poenta u tome da se tome priča samo jednom ili jednom godišnje revija, nego da pričamo stalno, da se ove divne dame i dalje prenose humanitarnom radu, prenose tu poruku i vi iz medija i mnogo ti hvala na tome da nas u tome podržite jer je to stvarno nešto što je opšte društveni interes. Hvala puno i da nekako zaključimo, dakle Biljo, pričamo o humanitarnom radu, odnosno javne ličnosti su takođe dužne da se, bilo to objavljeno ili ne, ali nekako, dakle, primerom svojim pokažu. Tako je, svojim primerom. Ja nisam, da pripadam onoj grupi ljudi koji voli da uradi nešto, pa i ne mora toliko ni da se zna, ali je važno da negde mi budemo zadovoljni i da znamo da smo nešto dobro uradili. Skoro sam nešto sa mojim decom pričala, baš iz radionice Bistrik. Mi smo prošle godine na Kolarcu imali završni koncert i deca su u stvari na neki način učestvovali u humanitarnom radu prvi put. To je bio koncert sa humanitarnim učešćem, gde smo u stvari novac prosledili fondaciji Podrži život, koje je svojevremeno nešto pomogli mojoj unukici, pa eto, tako sve to ide negde u krug. Ja kažem, uvek smo tu, Bistrik i ja puno radimo na tome i mnogo je važno samo da se negde otvaramo i da pomažemo. Potrebno je pomoć. Da razumemo jedne druge. Dobro delo oplemenjuju i čuvaju naše srce. To je jedan od načina. Da čuvamo naše srce i da živimo život punim srcem. Tako je. Hvala puno još jednom. Hvala. Hvala.